Dobar dan, moje ime je Stefan Drašković i ja sam personalni trener. Danas hoću da pričam o jednoj stvari koja se često nađe u mojim trening programima i koja predstavlja problem uglavnom za razumevanje u radu kod mojih vežbača. EMOM. EMOM je popularizovan u crossfitu i znači every minute on the minute, što znači na našem srpskom na svaki započeti minut. Radnje na svaki započeti minut. Šta treba da radimo kad se pojavi ovako nešto u trening programu koji sam ti prepisao, koji si uzeo od mene? Neko bi vezu za crossfit i rekao bi ti radiš crossfit. Ne, apsolutno ne. Samo sam iskoristio ovaj element kako bi lakše prilagodio ljudima odnos odmora i rada. Šta znači tačno? Kad se pojavi ovakva stvar, to znači da palimo štopericu. I da štopericu stavljamo na jedan minut. Ili svaki put kada krene novi minut. Svaki put kada bude krenuo taj novi minut, ajde uzet ćemo vežbu čučanj, goblet, squat, EMOM, 10 minuta. To znači da ćemo goblet squat, vežbu koju sam prepisao, raditi 8 puta. 8 puta na svaki započeti minut narednih 10 minuta. Znači, kada štoperica otkuca prvi minut, ti odradiš 8 ponavljanja, i ostatak vremena koji ti ostane do kraja tog prvog minuta ti odmaraš. Krene drugi minut, ti odradiš opet prepisanu vežbu 8 puta i ostatak vremena koji ti ostane do kraja drugog minuta ti odmaraš. I tako ponavljaš tu jednu istu vežbu narednih 10 minuta. Ok, nadam se da ti je to jasno. Naravno, ovo nije jedini način da mi koristimo ovaj sistem. Može da bude EMOM ne mora da bude na minut. EMOM može da bude every 90 seconds. Što znači da na svakih 90 sekundi ponavljamo baš to puta 8 serija, recimo. Znači, imamo veći raspon u vremenu, što znači imat ćemo možda težu vežbu, možda veće opterećenje i imat ćemo dužu pauzu samim tim. Znači, odradit ćemo goblet squat 8 puta s većim opterećenjem na svakih 90 sekundi narednih x serija. Ovaj način rada nam daje dobar odnos odmora i rada. Što znači da možemo vrlo lako da se ubacimo u zonu i da u toj zoni poštujemo prepisani odmor, pošto velikom broju slučajeva vežbači koji rade sa mnom ili koji rade sa bilo kojim drugim trenerima, ne umeju da ispoštuju pauzu koja im je određena. Ili premalo odmaraju, ili previše odmaraju. Ovaj način, ovaj sistem nam omogućava da to rešimo, mi treneri. Što se tiče samog sistema, ceo trening može da protekne u ovom sistemu. Kao što sam rekao, može da se desi da radimo na 90 sekundi, može da se radi na 120 sekundi ili ti na 2 minuta, može se radi na 180 sekundi ili koliko god ti sekundi budeš odredio. Ako želimo da radimo trening hipertrofije, znači želimo mišićnu upumpanost, radit ćemo u zoni 90 sekundi i 120 sekundi. Ako želimo da povećamo izdržljivost mišića i da povećamo kapacitet, to jest kondiciju, zadržat ćemo se na ovom prvom delu ili ti na svaki započeti minut, na svakih 45 sekundi ili 30 sekundi kako budemo odredili. I možemo da radimo na snazi na svakih 180 sekundi. Znači to je 3 minuta. Ako uzmemo efektivni rad i radimo recimo back squat ili ti zadnji čučanj 2 do 3 ponavljanja na svakih 180 sekundi puta 5 serija. Dobijemo dobar odnos rada i pauze. 2 do 3 ponavljanja, treba nam 10 do 15 sekundi i ostatak vremena do kraja 180 sekundi je pauza puta 5 serija. Idealan odnos za rad na snazi. Kao što sam rekao, ovaj sistem rada se vrlo često koristi u crossfitu i crossfiteri ga vrlo često primenjuju. Kako bi mogli da izvršimo progresiju ili ti napredak u treningu snage sa ovim sistemom? Prvo, ako hoćemo da povećamo izdržljivost i kondiciju, možemo da krenemo lepo ovako. EMOM, rekli smo goblet squat, 8 puta, 10 minuta, nedelja 1. Prve nedelje odradimo ovako. EMOM, na svaki započeti minut, goblet squat 8 puta, narednih 10 minuta. Nedelje 2. Možemo da odradimo EMOM, goblet squat 8 puta, narednih 12 minuta. Znači, izvršili smo progresiju, napredovali smo.
Treće nedelje, 14 minuta. Četvrte nedelje, 16 minuta. To je dobra progresija, dobar napredak. A isto tako možemo da vršimo napredak i u broju ponavljanja. Znači, prve nedelje 8 puta, druge nedelje 10 puta, treće nedelje 12 puta. A možemo da vršimo napredak u opterećenju. Pa prve nedelje može da bude 12 kg teg, druge nedelje može da bude 14 kg teg, treće nedelje može da bude 16 kg teg. Imaš slobodu da izabereš kako hoćeš da tvoj sistem funkcioniše. Nadam se da sam ti bio jasan i da ti je onaj glavni deo, EMOM-a, kako ga čitaš, kad se pojaviš, šta radiš, jasan. I ukoliko nije, postavi mi pitanje dole u komentaru ili bilo koje drugo pitanje koje mogu da ti razjasnim. Verujem da ovo može da ti olakša saradnju sa mnom, a i ako ne sarađuješ sa mnom, može da ti pomogne da upotpuniš svoj trening. Moje ime je Stefan Drašković, ja sam personal trener i kad si već tu, udari mi subscribe dugme i vidimo se u narednom videu. Pozdrav!